su jedna predivna predstava u kojoj mašta postaje stvarnost i tema predstave jeste mašta i snovi. U predstavi se pojavljuje vila snova koja našeg glavnog junaka Marka vodi na jedno čarobno putovanje u svet snova, to jest u svet igračaka. I naša poruka ovom predstavom jeste da želimo deci da kažemo da treba da veruju u svoje snove, da treba da maštaju i da samo ako veruju u svoje snove, čak i ako drugi ne veruju u njih, da će se oni ostvariti. A mi imamo veliko iskustvo u radu sa decom i zaista naše predstave su sve interaktivne i ova isto tako interaktivna. Deca jako vole da učestvuju u predstavi, vole da budu deo celog tog doživljaja i u ovoj predstavi, kao i u većini dečjih predstava, imamo jednog negativca. Tako da deca zajedno sa ostalim likovima pokušavaju da tog negativca na neki način, kažem, osveste, zato što je to jedan lik koji ne veruje u ljubav, a u toku predstave deca zajedno sa ostalim likovima njega u stvari usmeravaju na pravi put i on kasnije počinje da veruje u ljubav i predstava naravno ima sretan završetak. Deca su najiskrenija publika i gde god da igramo, oni reaguju onako kako se osjećaju i kako im se predstava sviđa. Ako im se predstava ne sviđa, oni ne gledaju predstavu, okrenu se, pričaju. Tako da mi imamo zaista veliko iskustvo rada sa decom i volimo da radimo sa decom. I često nam se dešava da i naše predstave menjamo u odnosu na to kako deca reaguju. Tako da, baš to što je koleginica rekla, da nam je želje da oni učestvuju u predstavi i da im sve vreme držimo pažnju, jer jedino tako možemo da im prenesemo neku poruku koju želimo.